Pozdrav YouTuberi, FIFA 14 je nedavno izašla, izbacio je naš drugar Skidrow, hvala mu, ali igrica je copy-paste kao od prošle godine, tako da nećemo mnogo da se majemo. Evo ga Džeko, pogledajte vi tog umetnika futbala, nemoguće, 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 aaa, dosta više Džeko, dobro si odigrao. Kao što vidimo, ulaz u igricu je kao od prošle godine, mislim, to je strašno, ja to ne mogu, pogledajte ovo. Odmah vam se smuči da uđete u igricu. I smuči vam se da isključite komentatore, mislim. Evo ovde je malo drugačije, ali nema veze kako se isključuje komentator i nije ovde. Imate i kamera hate, ovo je žestoko, to jest hide. Evo je kažem hate, ali hide. Se kaže, ajde da isključimo komentatore pa da počnemo lepo sa tekmicom, je. Evo sada se ne čuju komentatori. Samo se čujem ja kao oficijalni speaker ovde. Ovo je inače drugi, treći put da sam ušao u igricu, tako da ćemo vidjeti kako ću se ponašati. Igram inače sa Manchester City-om, što nije toliko bitno. Bitno je samo da se kaže da je igrica jednostavno copy-paste od prošle godine, pošto u PS-u nemaju više nekog protivnika. Ko više igra PS? Ja nisam video. Zato što jednostavno EA ima više para. Konami je slab. Evo ga, pusti ga. To. I sada prilika za šansu, prilika za šansu. E bre, ne znaš da daš go od metar. Ne znam kako se ide, ajde, ajde, teraj više. Fernandinho. Ko je bre taj? Kako izmišljaju neki igrače nove kao. Pre su bili Zidane, Deschamps, Ronaldo, sad Fernandinho. Jok Ferdinandinho. Ja znam za onog Freda iz Brazila, on je dobar igrač recimo, ali... Evo ga Aguero, mislim, on je već star igrač. Ajmo, čekamo da prođe neko, ipak niko neće prođe. Pusti ga. Evo ga. Aguero je već Aguero, mislim. I nervira me što se šutira. Vrati mu, nemoj šutneš. Dobro, evo vidite, hteo sam da šutnem. To je recimo dobro. Vidi ovaj, ovaj ne znam, vidi ga ovaj. Ovaj ne može da igra ni za donji račnik. Idemo da vidimo šta možemo da kažemo o ovoj igrici. To sam počeo da pričam. Možemo da kažemo da nije ništa posebno i da su ovi futbali više... Jednostavno nemam neku želju da igram više ovaj futbal. Više volim da gledam. Jeste li gledali, mada i to slabo radim, ali jeste li gledali Hercegovina ili Bosna i Hercegovina, mada znam da će ovi iz Republike Srpske da ne navijaju za nju na mundijalu, ali ipak to je reprezentacija, sad da li je to država ili nije, mislim, vidio, to je pitanje, mislim, ali je ipak dobra ekipa i nikad se ne zna, tako, dobri igrači i svaka čast, mislim, bolje nego da igramo sa Makedonijom tu i da se pravimo kao mi, kao znamo da igramo, znaš. Futbol je propao ovde, šta da se radi. Ali Skidrow nije propao, to je bitno. Skidrow i Reloaded rade ceo dan. Za vas. Video sam, sad malo više pričam o nekim drugim stvarima, pošto je ova igrica u trećem planu. Već vodimo 1-0, mislim, zašto? Sad ću ga pustim. Vidi ga, on pušta ovog drugog. Retard. Edin, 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 Van der Sar, Van der Sar, 1-2-0. Edwin van der Sar 2-0. Kako se ide na space možda? Ljudi, znači ako ne znate kako idete na space ili na enter, znači kad se ovo... Pazi goj. Tjao bre, s kim ja igram ovde? Kao što vidimo, čak ja mislim da se onaj gore semafor promenio. Vidimo gore gde piše EA Sports u levom gornjem uglu TV prijemnika. Pogledajte i vidjet ćete, ja mislim da je drugačije sada nego prošli put, kao piše EA Sports. Nešto, a pogledajte dole, isto kao prošle godine, pa zar niste mogli malo drugačije da stavite ovo dole levo, gde piše Džeko i to, pa mislim stvarno je. Jeste išli copy paste ili CTRL-C paste, kad ste pravili ovu igricu, mislim strašno, grafika igrice je ono ekstra, mada sam ja stavio ovde da se igra sad na 1280 puta 720, zašto, nemam pojma. Kad stavim bilo koju drugu rezoluciju, secka, znači ne secka dok igram, niti dok snimam dok igram, nego kad posle pustim.
Znači 1080 meni radi laganini zato što imam ubistvo grafičku, a i Commodore je ono ubistvo, ali bilo koju rezoluciju drugu da sam snimio, nešto mi je bugovalo kad puštam tu igricu, znači dok igram onda je okej, ne znam zbog čega. Ali nije ni bitno, bitno je da vodimo već 2-0 sa naginjenjem ka 4-0. Da li je ovo semi pro, sigurno jeste, pošto je default. Ali šta ima veze, nećemo mi sad tu da se... 2-0 prvo poluvreme. Vidimo grafiku, čekajte da vidim, Jesus Navas. Mada opet kažem, ovo nije na najjače, znači na najjače bi bilo još lepše, ali ne biste mogli da gledate ovo.